Nekom više ne treba, a drugom bi i više nego dobro došlo. Staru odeću koju su njihova deca prerasla ili im ne treba, roditelji okupljeni u grupi građana Tata Mate odlučili su da razmene ili poklone deci iz porodica slabijeg materijalnog stanja. U prvoj humanitarnoj akciji razmene dečje odeće i opreme na trgu u Staroj Pazovi priključili su im se brojni građani. Bilo je dosta ljudi i mi smo zapravo dosta zadovoljni time kako je posvećeno, s obzirom da je sve ovo onako bila jedna spontana ideja na koju smo došli letos i tako smo se nešto brzo organizovali. Niko od nas nikad ranije nije organizovao ništa ovog tipa. Cilj akcije je dakle da se stvari za decu ne kupuju, već razmenjuju. Ipak više je bilo onih koji su donosili, manje onih koji su uzeli nešto od garderobe. Bilo je ljudi koji su došli zaista da menjaju, ne možda u onom obimu koji bi to moglo da bude, da postane praksa da se menja, ne kupuje, štede se pare. U zapadnim zemljama se čak to radi, gde ljudi imaju visoke plate, ali ne žele jednostavno da bace svoj novac, nego zamene među takvim sličnim akcijama. Sve dečje stvari koje su ostale, grupa građana Tata Mate poklonila je Crvenom krstu koji će dalje vršiti raspodelu. Sve ide u Crveni krst i oni kao profesionalno, odnosno oni, to je njihova emisija, da dele tu humanitarnu pomoć. Mi nismo ovog puta vezali za konkretno nekog, nego smo hteli da to prvo ipak odradi Crveni krst. Možda u nekoj narednoj akciji ćemo konkretno vezati za pomoć. Imamo već par ideja od izgradnje igrališta za decu i tako dalje, da pokrenemo neke inicijative. S obzirom da je akcija naišla na dobar odaziv Pazovčana, organizatori najavljuju u buduće njeno češće održavanje. Ova prva donela je i dosta zabave za decu. Ponešto su i naučila u školici sporta, engleskog jezika i šivenja, a na kraju dana održan je i koncert klasične muzike.